Došli smo na lokaciju Abuda Gudu Gubugu, gde će da snimimo kako su živjeli i boravili davni aburiđani našeg kraja. Došli smo u Sokobanju, sad malo idemo u obilazak, ekskurzija. Evo malo Ozren, pa ćemo malo Leptirija, pa ćemo svud redom. Dobro. Jedan od lepših vodopada u Srbiji, Ripaljka. Jeste malo strmo. Nadam se da neću da se skrcam. Ćemo gore odmah? Ajmo. Uzbrdica. Još malo do vodopada, još malo do vodopada, ali ovo je samo prvi deo vodopada. A drugi deo vodopada je dole. Very good, very nice. E, jeste li. Da se ponesu stativ, možda se. Osvojili smo vodopad! Osvojili smo kao Mount Everest. Jako. Ali je vredilo. I to je samo prvi deo. Neki kući se gore, šta li je to? Bilo je fora poljski WC. Evo vodopada, bukvalno samo još fali vilenjaci. Malo je komplikovano da se dođe, ali... Da, lepo sad, ne? Vredi doći.
Malo jezerce. To je jezerce, baš je to jezerce. Tu treba da ima riba. Malo jezerce da treba da ima riba. Tako je predivno. A riba nema. Baš je predivno. Ima, da te bacim. Ne. Ti plivaš. Ne. E, ne smeš to da radiš. Ne, ne. Nikako. Samo da unisavamo, ajde jednom malo. Ajde. Joj. I? Kulijana. Šta do sad ti bilo najlepše? Šta je ovo, tata? Bilo mi... Ajde. Na ripaljku. Ripaljku? Ne, stvarno, onaj gornji deo. Dobro, nismo bili nikad na taj deo. A, donji standard, no, ali gornji je bio baš... Fenomenalno! Lepo, lepo. Odavde, posle idemo gde? Idemo na Lepteriju? Na Lepteriju. Idemo na Lepteriju. Lepterija, lepterija. Ja, ovde je lepo. Ovde je stvarno lepo. Moriš mozak od svega. Da, stigli smo na odredište. Polako će se sapleti. Sad ima svašta nešto da se vidi. Rima da... A, ne, ja mi... Ovo sad vlogujeo. Mi smo vlogili. Ne znam o putem. Ne znam gdje idem putem. Došli smo na lokaciju Abudagu Dugu Bugu, gde će da snimimo kako su živjeli i boravili davni aburiđani našeg kraja. Evo vidiš, tu su pekli furunu, tu imala furuna, tu pekli živi ljudi, tu pekli narod, tu peko ljudi, a sad ovde ima, ovde čeka, da ti pokažem ženo, ovde sada ima, tu vidiš, tu im bila glavna kuća, dnevna soba, boravak, tu vatra gorila, tu imao narod. Jeste ovde sedili tu roštiljali narod. Evo vidiš ovako sjedne glavni poglavica Aburimu Dabu i on sjedne ovako i kaže stiglo mi neka obaveštenje od poruku. To nisu imali aburiđni. Ka meni stigla od poglavica dalekih zemalja da Abu Dabu mora zidan tvrđavo skroz gore na vrbrda. A ko da se popne na onu čuku je...
Dok čekamo gospođu da se vrati sa, klopu za danas. Vratili smo se sa lektire. Imate snimku, baš lepo bilo. Fino, lepo odmaralište. Sad idemo u apartman da odmaramo. Idemo se... Ćao.